Ovaj video nastao je iz sve veće globalne potrebe da se priča o muškosti. Mnogi mladi i uopšte muškarci danas, po mom mišljenju, nisu svesni svoje prave uloge u društvu, u porodici i nisu osvestili koje su im te veštine neophodne da bi ispoljeli svoju muškost. I ovaj video se neće baviti prozivanjem ili spuštanjem bilo koga, tako da predlažem da ako se osjećaš pogođeno ovom temom, barem odgledaš video do kraja pre nego što komentarišiš ili da uopšte ne gledaš ovaj video ako misliš da nije za tebe. I naravno, od mene nećeš čuti ni da su muškarci bolji ili dominantnije žena, naprotiv, ja sam apsolutno za ravnopravnost i obožavam žene i ta ravnopravnost treba da se ispolji gde god za to ima mesta i mislim da na Balkanu treba podići status žena na društvenoj lestvici. Žene treba da budu i predsednici i direktori, treba da zarađuju isto kao i muškarci ako su isto sposobne, što na Balkanu nije slučaj, a kad su žene trudne treba da dobiju 200% plate, treba da dobiju 2 godine slobodno kad se porode, jer je tako jedino normalno, tako jedino nastavno je čovek, a onaj ko stvori čoveka je jako važna osoba za sve nas i to će mnogo bolje raditi u boljim uslovima, je li tako? Ali u ovom videu se svakako ne bavimo time, već se bavimo ulogom muškarca koji treba da bude zaštitnik, primarni lovac, deo nosećeg stuba zajednice kako mu namenjeno i tako dalje. Kako je ovo moj video, na mom kanalu, ovo su moja mišljenja i rezultati nekih mojih istraživanja i evaluacije života. Tako da svaka konstruktivna kritika je dobrodošla, krkni sad taj subscribe lepo i idemo da pričamo o veštinama koje su neophodne za svakog pravog muškarca. Asertivna komunikacija je jako važna i komplikovana i uključuje mnogo malih veština, modela ponašanja, kao što je, na primjer, da umeš da kažeš ne, da umeš da zastupaš svoje interese, ali uz poštovanje interesa drugog, da ispričaš svoju priču, ali da pustiš i drugog da kaže svoje, da gledaš čoveka u oči dok se priča, a ne da gledaš dole ili da ono buljiš u čoveka. Uz ovo treba dodati i poznavanje društvenih normi i govora tela kako bi prijatnost i ljubaznost onoga koji priča bila što veća. Mislim da je ovo jedan neophodan skill za svakoga ko želi da ima ozbiljan uspeh u životu. Idemo dalje. Odnos sa ženama je jedna takođe neophodna veština, jer jako smo slični, ima tu i dosta razlika i neki kažu da su muškarci žene sa drugih planeta. Naravno, sve su to neke zemlje, jel tako? Šalim se. Ali mi se 100 puta desilo da neki ono car, legenda, šmeker mnogo padne u mojim očima kad vidim koliko je nesiguran u društvu žena, koliko ne ume da se ponaša, koliko je nepažljiv, netaktičan i tako dalje. Ne želim da pričam dalje o ovome, nego se nadam da ćeš me razumeti i da imaš u čemu da razmišljaš na ovu temu. Verovatno da svako ima, bar pomalo. Čvrstina je danas definitivno nešto što mnogima fali. Stalno se priča da treba biti emotivan, da treba biti ranjiv, sa čime se ja nikako ne slažem. Stalno viđam neke muškarce koji snimaju sebe kako plaču na društvenim mrežama. Ne radi to, brate. Budi jak, budi okrenut rešavanju problema, budi okrenut tome da ono, idemo dalje, a slabost ne pokazuj kao ni emocije. Oni su ti za najbliže i to samo ponekad, realno. Finansijska pismenost. Rekao sam da je muškarac primarni lovac, a lova je danas ono što ti omogući sve vrste plena, jel tako? Naša generacija je odgajana na korenima komunizma i uopšte ideje da treba što više raditi, što napornije raditi za neku platu, za neko svoje zvanje, za neku funkciju, karijeru itd. Ali zapravo, ko to radi, sva je prilika da će biti u finansijskim problemima. Sa druge strane, ako znaš gde i kako se kreće novac, kako ga uštediti, kako ga umnožiti, kako igrati još tu igricu sa brojkama, verovatno da neće biti problema. Predlažem ti da pročitaš knjigu Bogati otac, siromašni otac. A sada nešto što su majke na Balkanu totalno uništile, samostalnost. Svako treba da je sposoban da sebi napravi hranu, da opere sebi garderobu, da očisti stan i naravno da napravi roštilj. Mislim da o ovome ne treba dalje pričati, ali onaj ko je oslonjen na nekog drugog često se nađe u situaciji da ne može da reši te osnovne stvari. Sljedeća stvar, društvenost. Ona je za mene jedna osobina koja mi mnogo govori o ljudima. Kad upoznam nekog sa 30 i više godina i vidim da ima jednu drugaricu i jednu tetku iz Liechtensteina i da je to ono sve od osoba koje su stalno prisutne sa kojima je u komunikaciji, ja vidim da tu nešto nije okej. Za sve te godine moraš da stekneš barem nekoliko čvrstih i jakih konekcija i da tako imaš dobra, jaka leđa za sve prijatne, neprijatne, važne, opuštene, sve druge situacije. To je pravo bogatstvo, to vam ja kažem iz mog ugla, imam 8 kumova i to ti daje mnogo dodatne snage i važnosti
u mnogim situacijama, realno. A sad, naravno, očekuješ, je li to od mene, jako je otporno telo, treba ti to. Nemoj da budeš onaj debeli ortak u odelu što kaže, si lud, ja da se mučim, to vežbanje, to je za glupake, ja imam mozak, brate, njega treniram. Nemoj da dozvoliš sebi da pare, kola i ostalo materijalno budu alibi za ono bledo, mnohavo telo i to što izgledaš kao svoj teč. Mozak mnogo bolje radi kad je ispod njega zdravo i fit telo koje je mišićavo i sposobno. A tako dosta duže i bolje živiš, a i teže te je ubiti kad je jako telo. Kad telo zakaže, mozak samo uz prisustvo sreće može da održi deo potencijala koji imaš. Tako da, zgruvaj se na vreme, stekni dosta dragocenih mišića dok je za to vreme, dok si mlad čovjek. Sljedeća stvar, majstorisanje. Još jedna stvar koja je apsolutno neophodna i na stranu to što zanati nestaju, što će ono zvanje nekoga da ti uradi nešto po kući i slično uskoro biti mnogo skupo i mnogo retko, ne možeš da nađeš. Uveren sam da će svakome više puta u životu biti jako potrebno da sad odmah bez tuđe pomoći, da se odmah završi, da zna da zameni sijalicu, da zna da zameni osigurač, da nešto popravi, da zameni gumu na kolima i tako dalje, a i decu treba da učiš i sa njima da radiš ove stvari, a ne da dođe čika sa mišićima i šrafilicom da ti okači sliku, da ti sredi vodokotlić, još samo ženu da ti izmasira i to je to, a? I za kraj sam ostavio nešto što je i moj propust u životu, a to je neka borilačka veština. Trenirati jiu-jitsu, rvanje, boks ili kickboks kao klinac, a i kasnije u ostalom je jako dobro, pre svega da bi se naučila samoodbrana, ali i da bi se savladao nekomfor od blizine drugog muškarca, od narušavanja ličnog prostora, od dodira uopšte. Mnogi sada ni ne stignu da se dodirnu sa više od 10 ljudi u životu, tako da je ovo sjajna stvar i za učenje o nepravdi, za prihvatanje poraza, za nesebičnost, za mnoge druge stvari koje deca nauče na pripremi na treninzima, sad bio to borilački sport ili ne. U svakom slučaju treba nešto trenirati i treba decu dati na borilačke sportove, a sve češće i da muškarci u kasnijim godinama idu malo da boksuju, na jiu-jitsu i tako dalje, što je super. Ovi smo drugari kompletirali moju listu, ali što je više gledam, pomislim da sam nešto zaboravio. Ajde, molim te, ako imaš nešto korisno da dodaš, to i uradi. Također, svaki konstruktivni komentar na sve ovo je dobrodošao. Neću da se ljutim ni za što ako je konstruktivno i svakako mislim da ovaj video treba da dođe do što više ljudi, makar da se pokrene razmišljanje. Ne moraju ovi moji alati da budu super, tako da bilo bi jako dobro da ga okačiš na story. I još jedna stvar, to sam ti već rekao. Klikni bre taj subscribe. Ajmo se.